nastavljamo dalje sa sadržajem naše emisije. Broj telefona na koji nam se možete javiti je 011-265-0485. A kao što sam najavila, meni se pridružio gospodin Aleksandar Šapić, predsjednik opštine Novi Beograd i kandidat za gradonačelnika Beograda. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Kako ste, gospodine Šapiću? Ja, trudim se, budem dobro. Kako napreduje kampanja? Pa, standardno, normalno. Mi sad neku specijalnu kampanju ni nemamo. Ja sam to, kad sam bio ovdje kod vas pre, ne znam, mjesec i po dva, prema što je sve počelo, rekao da u suštini neće se neko ni moje ni naše ponašanje značajno razlikovati od svega onoga do sada. Mislim da onaj ko se bavi javnim poslom, ko je na nekoj izvršnoj funkciji, je praktično u kampanji stalno, u kom smislu stalno, da je stalno na... u prilici da ljudi vide šta radi, kako se ponaša i mislim da kada standardna i klasična kampanja krene u smislu tog vremenskog perioda kada se svi utrkuju i pokušavaju da pokažu sebe u najlepšem svetlu i da pokušaju da su puni ideja i puni rešenja za raznorazne situacije, nekako mi se to onda čini poprilično usiljeno i čak negde i vređenje intelekta jednog normalnog i zdravorazumnog čovjeka. Tako da se trudim da se ponašam isto, osim što je normalno, malo je tenzija podignuta, mediji su više tome posvećuju pažnju, politički protivnici su uzbuđeni i ponašaju se opet shodno svojim nekim uverenjima da bi uhvatili koji glas više, pa onda u odnosu na to je možda malo i situacija drugačija, ali moje ponašanje, ja se trudim da se zaista u principu i u suštini ne razlikuje od svega onoga kako sam se ponašao proteklih godina. Nema nekog usiljenog dodvoravanja, ja bih rekla. Pa, zato što ja stvarno, sad baš pre početak ovde, prema što smo se uključili, su bili tu vaši saradnici, ovde ljudi iz studija, onda smo razmenili par reči i baš na tu temu. Rekao sam, ja stvarno niti imam nameru, niti mislim da je to fair, a opet ponavljam negde i vređanje tih naših sugrađana komšija, da sad ja njima objašnjam šta je za njih najbolje. Jer ukoliko ja trebam da im objasnim šta je za njih najbolje, onda znači da tu već postoji neki problem. Verujem da svako ko izađe na te izbore i ko smatra da treba da glasa, ja mislim da na izborima treba izlaziti i glasati bez obzira na ponudu koju imate, jer to je jedini način da građani odluče kome će dati svoj mandat i poverenje da u njihovo ime odlučuje. Da kad dođe taj moment da svako treba da porazmisli sam sa sobom, ukoliko želi, može i uvek da se raspita i da sazna ko je kako i koliko radio, da treba shodno svojim interesima, svoje porodice, prijatelja, svog grada, u zavisnosti od toga već šta se glasa, da da glas tom nekome i da bude svestan da onog momenta kada mu je dao glas, da mu daje mandat, da u njegovo ime dve, četiri, zavisi koliko bude traje taj mandat godina, on donosi sve najvažnije odluke u njegovo ime. Tako da, oni koji smatraju da to, ja sam već 6 godina na Novom Beogradu i pre toga sam radio jednim delom u lokalnoj samoupravi kao pomoćnik gradonačelnika, mislim da svako ko je želeo da vidi šta sam radio, na koji način sam radio, koliko sam radio, bez obzira što me nema u medijima i nemam tu vrstu prostora koja je omogućena drugim političkim subjektima, mogo je to da vidi i mogo je da se raspite. Novi Beograd nije mali i ne živi ovdje mali broj ljudi i na kraju krajeva negdje njihovo mišljenje pre 2 godine na tim izborima. Novi Beograd je dovoljno velika opština da broj ljudi koji glasuje je poprilično relevantan kao neka jedinica mere. Tako da, a onaj opet s druge strane koji, pitala me skoro jedna vaša koleginica, pa kako će neko iz neke drugog dela grada da sazna? Pa teško će sazna. Ja da idem na pijacu i da razgovaram fiktivno sa 8 ljudi i sad ja njima kažem, ja kad budem došao ću vama da asfaltiram, ja to ne radim. Zato što mislim da biti gradonačelnik Beograda, praviti koncept razvoja Beograda, daleko veća ozbiljnija stvar od davati neka mala obećanja koja su, da bih napravio 15 sekundi promo materijal i onda poslao u neke vesti, a onda će oni u vestima to da uklope tamo i da nastave od 8. do 12. mesta na 4,5 sekunde i to je sad kao politička kampanja. Ja to prosto ne radim, to nisam radio na Novom Beogradu i ko želi da vidi, on će da vidi. Ko ne želi da vidi, očigledno ima svoje razloge i stvarno tu ne mogu ništa. Niti ću ja biti ljud. Beograđani, kao i građani svih drugih gradova ove naše lepoj Srbiji, na kraju krajeva kao i nakon parlamentarnih, predsjedničkih i svih drugih izbora, dobiju na kraju onoga koga su većinski želeli. Tako će biti ovoga puta i ja neću raditi ništa što bi prvo uvredilo njih. Pre svega mislim da je vređanje ljudi kada im nabijate neko svoje mišljenje po svaku cenu i
sebe predstavljati kao jedino pravo rešenje. Da ne mislim da sam najbolje rešenje, ne bi se ni kandidovao, ali imam pravo da tu budem i subjektivan, ne znači da sam u pravu, ali neću preći tu neku granicu. Što se tiče, kažem, same kampanje, evo za par dana ćemo predstaviti koncept razvoja Beograda. Biće pozvani svi mediji, bit će i vaš medij pozvan. Mi imamo malo drugačije to od svih ostalih. Mi nećemo imati te tačke programa. Mislim da je neozbiljno da program ima 10, 15, 20 tačaka. Jedan ozbiljan program mora da ima više desetina i stotina strana. Mislim da jedan ozbiljan program ne može da se napiše do momenta dok ne postanete deo gradske uprave, dok ne uđete unutra i ne vidite čime raspolažete, kako je stanje u preduzećima, kako je stanje u sekretarijatima, šta je realno, šta nije. Možete napraviti koncept razvoja Beograda. Mi ćemo imati koncept i predstavit ćemo ga javnosti. Sad ko će preneti, ko neće, vidjet ćemo. Koncept će sadržati u stvari na koji način mi vidimo koje oblasti treba se razvijaju više, gdje treba se da akcenat, na koje kategorije društva trebamo da obratimo više pažnje. Znači, jedan pravac razvoja Beograda. E sad, instrumente koje ćemo koristiti zavisi zaista od onoga što kad dobijete priliku čime raspolažete. Mislim da je stvarno mnogo neozbiljno. Vidim sada svi imaju iste tačke. Svako će da pokloni besplatne udžbenike i da asfaltira prigradska naselja i da napravi novu pijacu i da napravi metro. Pa dobro, mislim, to nije ništa sporno. Ja ne vidim, a ko će reći da ne želi metro ili novu pijacu i ko ne želi da učini nešto za građane da im bude bolje. Ali koncept razvoja Beograda naš će da se razlikuje značajno od ovog što smo do sad vidjeli i tu ćemo govoriti o tome, mogu i danas kažemo o tome par stvari, koje su to oblasti gdje ćemo dati akcenat, gdje smatramo da treba da se posveti veća pažnja u tom prvom delu i u prvom mandatu i šta je ono što mislimo da može da se uradi efikasnije i bolje. A kažem, sa tim petparačkim rešenjima koja deluju atraktivno i jednostavna su i vidim da je to sada jako aktuelno u kampanji da se te kao konkretne stvari. Baš sam juče gostovao na jednoj televiziji gdje me jedna vaša koleginica pita, dobro, je tri stvari sad recite brzo, pa neozbiljno, ne postoje tri stvari. Kao što ne postoji 15 tačaka, postoji 5000 tačaka koje treba da uradite u Beogradu. Mogu da vam govorim o oblastima, o pravcu, o prioritetima, o tome mogu da govorim, o tome možemo govorimo i danas ovdje, ali da predstavimo naš program u 10-15 tačaka i da idem da obećavam kako u koje mesto odete, kažete kako će tu sve da se uradi. Ja to nisam radio ni na Novom Beogradu, ja to neću raditi ni u Beogradu, pa ako to znači da zbog toga neću dobiti dovoljan broj glasova, Bože moj, neće nikom pasti kroz zla. Imamo neko telefonskoj vezi. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Jokić Jadranka pored telefona, ja bih pitanje za gospodina Šapića. Izvolite. Gospodin Šapić je upoznat u vezi nelegalne gradnje na Novom Beogradu doktora Ivana Ribara broj 56. A vi ste se javili prošli put. Pa ja bih samo da pitam, da li može, pošto se upravnica javila preko sredstava javnih informisanja, da će da se legalizuje zgrada koja zapravo ta nadogradnja. To je krivično delo, to smo mi, to gospodin Šapić zna, dobili smo od svih institucija da je to krivično delo. Kako može i ko može da legalizuje jednu krivičnu radnju? Samo bi to, da vas ne zadržavam više, da li je moguće da neko legalizuje nešto što je krivično delo? Dobro, hvala što ste se javili. Hvala vam, prijatno. Hvala. A ne bi trebalo da bude moguće, mi smo, ako se ne varam, ako pričamo o istoj lokaciji, naša inspekcija izašla, zatvorila to gradilište i konstatovala da se dešava nelegalna gradnja. Nakon toga preuzima to gradski sekretarijat za legalizaciju i gradska inspekcija. Može da se legalizuje ukoliko legalizuje gradski sekretar za legalizaciju u kojem u ovom momentu rukovodi uprava grada Beograda, Srpske napredne stranke, gradonačelnik je Siniša Mali, ako gospođa ne zna, gradski menadžer je Goran Vesić, gradski arhitekta je Milutin Folić, sekretar za legalizaciju, ne znam tačno, je Nemanja Stajić. Ako oni to budu dozvolili, bit će legalizovano. Nadam se da neće. Da, gospodine Šapić, evo, govorili ste o tome kako vi vidite kampanju u Beogradu. Nedavno sam slušala gospodina Jovičića, predsjednika opštine Palilula, koji je negde u svom javnom nastupu rekao da je vaš stav prilično nadobudan, obzirom na to da ste nekoliko puta izjavili ukoliko ja želim da budem isključivo gradonačelnik. Kako biste vi to prokomentarisali? Pa ja nisam vidio još nijednog kandidata za gradonačelnika. Imaju ga
praktično sad već ima 14, čini mi se, lista. I svaka ima kandidata za gradonačelnika. Nisam još nijednog od njih vidio da je kandidat za sekretara za dečiju zaštitu ili kandidat za sekretara za komunalno stambeno, nego su svi kandidati za gradonačelnika. Ne znam šta je nadobudno ukoliko onaj koji je kandidat za gradonačelnika kaže da želi da bude gradonačelnik i da neće pristati na političku trgovinu, da ukoliko ne mogu da budem gradonačelnik, pa da, daj šta daš. Nije loše ni sekretar za komunalno stambeno, a može i neki direktor preduzeća, a može i neko radno mesto. Ja sam jedini rekao da neću učestvati u političkoj trgovini i da naša organizacija, u slučaju da ne dobije priliku da vodi Beograd sa gradonačelnikom svojim, da nećemo koristiti nijedan drugi benefit koje vlast omogućava. Jako dobro znamo da u posljednjih 20 godina postoje političke organizacije koje nikad nisu imali ni gradonačelnika, ni ljude na bitnim pozicijama u gradu, ali glođu za tu gradsku vlast fantastično i uvek su deo nekih koalicija, drže neka preduzeća, neke sekretarijate. Tako da ukoliko je to što sam izgovorio nadobudno po gospodinu Jovičiću, onda sam ja nadobudan. Da, govorili ste pre izvesnog vremena da ćete sa svima razgovarati nakon izbora, a potom ste izjavili da ćete razgovarati sa svima osim sa Srpskom naprednom strankom. Ovako. Ja sam rekao da ću razgovarati sa svima. Mislim da je razgovor u politici elementarna stvar i osnovni način komunikacije. Ko nije spreman u ovom poslu da razgovara, taj ne treba da se bavi tim. Pa čak i sa svojim političkim neistomišljenicima, nikad neprijateljima. Ne smemo da budemo neprijatelji. Izričito sam protiv toga, bez obzira na kako god se druga strana ponašala. Pre godinu dana sam rekao da smatram da lokalnu politiku treba odvojiti od visoke politike, da treba da nakon izbora sednemo svi i da razgovaramo o lokalnim temama, o razvoju Beograda, o tome oko čega se slažemo ili ne slažemo i da ću se ja truditi da se tako ponašam prema svima, isključujući njihovu visoku politiku bez obzira na republičkom parlamentarnom nivou, jer ovo jesu izbori za lokalnu samoupravu. Tad sam također rekao da postoje pojedinci u svim organizacijama i partijama sa kojima ni cveće ne bih sadio, a kamoli sarađivao, to jest vodio Beograd, i da su oni za tom momentu samo pojedinci. I normalno da kad prođu izbori, jasno ću imati stav s kojim ljudima ne dolazi u obzir da imam saradnju, jer se ponašaju nevaspitano, napadaju, kleveću i tako dalje. Umeđu vremenu, nakon pojedinaca su se oglasile zvanično i u neke organizacije i potpisale sebe. Znači, to sad ne govorimo o lažnim lecima koje znamo ko su ili pretpostavljamo koje, pa neko to ne potpiše. Ne govorimo o slanju policije i budžetske gde možemo da kažemo su pojedinci. Kad strana jedna organizacija iza saopštenja kakve su davane o meni, a tu pre svega mislim na Srpsku naprednu stranku da sam lopov, kriminalac, hohštapler, siledžija, ovakav, onakav, i kad se to ponavlja iz meseca u mesec, onda je to suprotno svemu onome za što se ja zalažem. I zamislite kada bih ja pristao da zarad političke funkcije ili čak i tih nekih dogovora pređem preko svog nekog ljudskog dostojanstva, pristojnosti i svega onoga, mojih ljudskih načela. Upravo juče sam, kažem, ponavljam, bio u toj jednoj emisiji kad me pitala vaša koleginica, kaže, pa dobro, kako sad to znači, vi ćete sada zbog toga što ste se uvredili ili zbog toga što vas je neko nazvao tako i tako, da odustanete od svoje politike, kažem, ali valjda suština života da prvo budete čovek, pa onda političar, lekar, sportista ili vodoinstalater. Pošto ako to zamenimo, onda ćemo sutra dođemo do toga, pa dobro, mogu nekog i da ubijem jer mi nije dobro zamenio gumicu na česmi u kupatilu. Znači, prosto postoje stvari preko kojih ne možemo da pređemo. I zaista nisam spreman da zarad bilo kog političkog programa budem na istoj strani s ljudima koji prelaze sve granice pristojnosti, koji kleveću, koji vređaju, koji šire jednu atmosferu mržnje protiv koje sam ja eksplicitno. Zato što mislim da ne smemo to da radimo. Mi možemo da se ne slažemo. Mi možemo nikad da se ne dogovorimo ni oko čega. Ne smemo da širimo mržnju među ljudima jer nas je ta mržnja koštala svega posljednjih 30 godina. Mi to ne smemo da radimo. Pa mi sad imamo zvaničnu politiku države u kojoj propagiramo prijateljske odnose sa susedima i treba da ih propagiramo. A istovremeno širimo mržnju među nama. Mislim, meni je to zaista ne mogu da razumem. I nakon toga sam rekao da, s obzirom da je Srpska napredna stranka na taj način se postavila, kakav bi ja to čovjek bio kad bi prešao preko sebe. Ponašali su oni tako i prema drugima. To jest, ponašali su se. Ali i drugi treba da se postave onako kako oni smatraju da je ispravno.
I zato sam rekao da i sa njima ću, ja moram da razgovaram ukoliko budemo deo parlamenta, ali kad ste vlast ili opozicija, vi u tom parlamentu razgovarate, ali ne postoji nikakva mogućnost da zajedno sa Srpskom naprednom strankom zajedno rukovodim Beogradom, jer način na koji se oni ponašaju za mene ne prihvatljiv u ovom momentu. To. Sporan je bio vaš intervju za Vreme, pa su vas evo na nekim režimskim medijima napadali da ste dobili instrukcije od Miroslava Miškovića da promenite stav. Je li to istina? Pa znate šta, ja sam u posljednjih par mjeseci postao čovjek koji je vodio Beograd zajedno s Đilasom. Kamo sreće da sam ga vodio pre 6-7 godina. I ja se ne stidim tog perioda i ponosan sam na sve ono što sam radio. A kamo sreće da sam imao te vrste slobode, nadležnosti, ingerencija da odlučujemo o stvarima o kojima mi se vidim danas stavlja. Znate, što se tiče gospodina Miškovića, nje sam vidio jednom u životu. Ima i fotografija ta, pa je stalno puštaju kada smo bili na otvaranju na Bežanjskoj kosi doma za... Mislim da za decu smetnjemo razvoju koju je on poklonio tada gradu Beogradu. Mislim da je bila 2011. godina. Ne znam. Nikad ga u životu vidio nisam i... Kako da vam kažem, ne bih dalje ulazio uopšte da li sam... Nije primjedba na mjestu, prosto. Da, znate šta, kažem, ja sam o sebi ovih posljednjih par mjeseci čuo, evo sad me trpaju u zatvor ovi neki opozicioni lideri, či da se najgori hohštapler, lopov, pljačkaš, kriminalac. I znaš, zanimljiva je još jedna stvar. U jednom momentu sam neko koji je odlučivao svojem u Beogradu, a onda sam u drugom momentu batinaš Đilasovi Sileđija. I onda samo ne znam kako sam sve uspio. Nekad mi se čini kao da sam Forrest Gump. Znate, ono, Forrest Gump je, šta se u onom filmu, ako ste ga gledali, sve što se dešavalo u Americi posljednjih 50 godina, svugdje je bio Forrest Gump. I pored Kennedy-a, i pored Reagana, i u Vjetnamu. E tako sam jako Forrest Gump. Ja bi šta god za nešto dešavalo, bio tu negde Šapić u ćošku. A pričat ćemo gospodinu Raduloviću nešto kasnije, ali pre toga da uključimo gledalce. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Halo, dobar dan. Dobar dan. Ja ne bih da dužim emisiju. Htjela bih samo da zamolim gospodina Šapića, kad prima stranke na razgovor? Kojim danima? Što se tiče našeg servisnog centra, on je otvoren svaki dan od 8 ujutru do 20 času uveče. Na svako pitanje koje postavite vezano za bilo šta što se tiče i opštinske uprave, čak i ono što nisu naše nadležnosti i ingerencije, mi vam odgovaramo u roku od 72 sata, da li telefonom ako zovete na 785-0785, da li ako dođete u servisni centar, sve ono što ne može da vam odgovore... Hoćete samo ponoviti broj, molim vas, 785-0785, to je broj servisnog centra, a možete dođete i u aneks gradu opštine svaki dan od 8 do 8, znači tu... Dobijate u roku od 3 dana sve odgovore. Ja ne primam direktno stranke, ali svaka stvar koja ne može tu se reši dolazi do mene. I dobijate u roku od 72 sata, to je već 5 godina kod nas taj princip, odgovor na svako pitanje. Hvala i želim vam svaku sreću. Prigodno. Hvala i vama što ste se javili. Može li se taj sistem proširiti na čitav Beograd? A znate šta, ja bi sad lako mogu da kažem može, ne znam. Ja verujem da može, a da kažem sigurno da može, ne mogu to sa sigurnošću, ali ukoliko bi dobio priliku, sigurno da sve ono što sam uspio da implementiram na Novom Beogradu, a opet ponavljam, nismo baš u malim pčelicama pored Kragujevca, nego opština koja je ili grad sam po sebi izuzetno veliko, uspjeli smo mnoge stvari da implementiramo, pa i ovo što je pitala ova gospođa, mi već 5 godina imamo naš servisni centar, dajemo odgovore na sva pitanja u roku od 72 sata. Najveći broj odgovora, skoro 90% njih, nema apsolutno nikakve veze sa našom, sa opštinskom upravom, ali se mi trudimo da im tu damo informaciju gde treba da idu, u koju instituciju, da li je gradska, da li je republička i tako dalje. Ljudima pokušavamo da skratimo put. Ja mislim da je moguće. Moja neka ideja, još dok sam bio tad pomoćnik gradonačelnika, ali eto, tad Đilas me nije poslušao, ili možda nije ni moglo tada, nije ni važno. Moja ideja je bila da se ukinu recimo svi ovi telefoni svih službi gradskih. Znači da ne postoji više, znate ono, zovete gradsku čistoću, oni vas puste na onu muzikicu i dok ne svira muzika, možda svirate i vi. Nego da ima jedan jedinstven telefon gradski koji će da prima sve pozive i da prima sva pitanja ljudi. A da sve ostale službe budu umrežene sa tom našom centralom i da su dužni onda. Jedna je stvar kad vas zove građanin pa ga vi stavite na muziku pa niko ne zna da je zvao. Druga stvar je kad ta centralna služba primi poziv pa zove onda čistoću, zelenilo ili bilo šta i oni su dužni vama da vrati informaciju.
da napravimo centralizovano to i da ne postoji više ni jedan drugi telefon u Beogradu od nijedne druge službe, nego od gradske službe, uprave grada Beograda, koja će onda unutar svoje organizacije da napravi mrežu svih svojih preduzeća, institucija, sekretarijata i da kažemo mora da se da odgovor u roku 72 sata, čak i tamo kad ne može da se reši i pomogne, se kaže ne može zbog toga, toga i toga. Ja mislim da je to moguće. Na Novom Beogradu smo uspeli. Mislim da bi možda u Beogradu to bilo još jednostavnije, zato što su najveći broj pitanja u stvari vezana za gradske probleme, jer grad je daleko, daleko veći sistem nego opština. Tako da, eto, to je jedna od stvari koje bi sigurno pokušao da uradim, da ljudi onda ne moraju više da jure one brojeve telefona i da se mole Bogu da im se javi ljubazna operaterka u zavisnosti od toga da li je neko preduzeće angažovalo ljubaznu ili manje ljubaznu gospođu koja se javlja na telefon, nego da se prosto zna da će svako vaše pitanje dobiti odgovor oko 72 sata, a kako će unutar gradske uprave to da bude organizovano, to građane ne treba da interesuje. Eto, to je jedna od konkretnih stvari, pa, recimo. Na primjer. Da, zašto gospodin Radulović želi da vas uhapsi? Evo danas je, je li to danas izašlo? Jes, juče. Juče je izašlo u jednom dnevnom listu i vi ste prokomentarisali, ako sam dobro pročitala, mislim da jesam, da je konačno dobio medijsku pažnju koju toliko želi. A ne pitajte njega zašto je odlučio da od svih političara, tajkuna, prevaranata, hohštaplera, kriminalaca, upravnika, manipulatora i tako dalje u posljednje 30 godina koji nam odlučio o sudbini ove zemlje, on odlučio mene da uhapsi. I evo, ja sam rekao da još dok sam na slobodi, da ću da dobije tužbe za klevetu i laž za sve to što je iznosio meni. A to već traje 2 godine, njegova organizacija iznosi razno razne laži i to je razlog zašto sam rekao da ni sa njima ne može da bude nikakve saradnje, jer to je ista priča kao i Srpska napredna stranka, samo ne su neke druge strane ili sa iste strane, ne znam više da li su s druge ili sa iste strane, nije ni važno. Ali to je suprotno svemu onome zašto se ja zalažem. Ne mogu da prihvatim da neko, da li su to sada se i on juri sad za 2% više, jedan na pređe cenzus, ne znam, ne želim da ulazim, niti ću mu odgovarati na isti način. Znači, tako se ne ponašam. Ali kad neko iznosi tako laži, rekao sam da podnese krivične prijave da me strpa u zatvor. Znači, ako ima jasne dokaze za sve to što je izneo, ja nemam šta da radim na slobodi. I ali dok se to ne desi, da će da dobije tužbe, jer to je, znači, sramota na taj način da se... Kampanje, ja znam da su svi malo uzbuđeni i da svi jure sa taj procenat, ali moramo da sačuvamo ljudsko dostojanstvo i da znamo da treba živjeti i nakon kampanje. Treba se pogledamo jedne druge oči i da nastavimo da živimo u ovom gradu i bojim se da to neki zaboravljaju. Tako da, eto, gospodin Radulović odlučio za taj način da sebe preporuči. Dobio je strahovit medijski prostor posljednja 2 dana, sve naslovne strane i danas. Tako da, eto, ja mu želim puno sreće na predstojećim izborima sa tom kampanjom za koju se odlučio da vodi. Pa to je neki recept za dobijanje medijskog prostora. Napadnite Đilasa ili napadnite Šapića i eto vama naslovne strane ili možda 2 strane u novinama. Eto, dobar recept. Posavetujemo sve ostale kojima možda fali medijskog prostora. Yes. Kako to utiče na građane, gospodine Šapiću, kada se unutar opozicije, prosto nazvaćemo vas sve opozicijom, dešavaju takve stvari? Kada gospodin Radulović ne izađe sa nekim konkretnim merama, recimo na račun Srpske napredne stranke, gde postoji način i postoje razlozi za kritikovanje njih, a on izađe i napadne vas. I sada kako građani komentarišu, oni često javljaju se u emisiju pa kažu eto, unutar opozicije se dešava takva i takva stvar, kako onda mi da verujemo njima ako oni ne mogu se dogovore oko osnovnih stvari, napadaju jedni i druge? Znate šta, ja mislim da nisam najbolji sagovornik na tu temu, zato što ja ne napadam nikoga. Znači, ja ne napadam ni vlast, ni opoziciju. Vlast ne napadam zato što sam jasno više puta rekao da ukoliko je građanima dobro i ukoliko građanima ne smeta sve što se radi i smatraju da je to dobro, na kraju krajeva ja nisam ni istražitelj, ni komentator, ni nadležni organ, ni ne znam gde se dešavaju malverzacije, da li se dešavaju. Ja, da li je nešto dobro ili loše, ja mogu da kažem i sa svog aspekta. Ali građani su ti koji imaju jednom u 4 godine, osim ako nema vanrednih izbora, ako nas su oni česti, ali barem gradskih nije bilo, jednom u 4 godine imaju prilike da ocene ko je kakav bio. Ako tad jednom u 4 godine oni se odluče da ne izađu, znači opet su se odlučili za nešto, jer i taj glas kad ne izađete zna se gde odlazi. Ili se odluče da izađu i da daju svoj glas nekome, znači valjda da su dobro izmerili šta je dobro, šta nije, šta su vidjeli. 4 godine je poprilično dugačak period. I ja zbog toga sam se odlučio da ja ne dajem svoje komentare da li je neko dobar ili loš, da li je vlast ili opozicija, bez obzira kako se zove.
Tako da to neću raditi ni sad vezano za ta dešavanja unutar opozicije ili unutar vladajuće koalicije, zato što je kod nas to danas jesi, sutra nisi i vidjeli smo mnogo puta da se, žargonski rečeno, grle, ljube, pa se pljuju, pa se grle, ljube, pa se pljuju. Ja pravo da vam kažem, ja grlim i ljubim svoju porodicu i prijatelje, trudim se da ne pljujem nikoga i nemam potrebu za tim ekstremnim emocijama ni na jednu ni na drugu stranu. Iz tog razloga ću zadržati opet za sebe mišljenje i opozicije o vlasti, kako se ko ponaša, a opet ponavljam, ako narod želi to tako, ako uživa u tome, ako ga to nadražuje, i pričinjava mu zadovoljstvo i to je presudno kome će da da glas, šta ja da radim. Nekako možemo da opravdamo bilo kakvu vrstu kritike, ali zaista na vaš račun se mogu čuti u posljednje vreme uvrede koje su, ako ćemo iskreno, i vas lično pogodile. Mislim konkretno na Lava Pajkića koji iz emisije u emisiju uopšte ne iznosi konkretne neke dokaze i tako, nego prosto vas vređa. Pa da, ali upravo to. Ja, evo, opet se pozivam na jučerašnje neko moje gostovanje. Pa i gde ja ste sam to rekao, bili? Pa, bio sam dobro, pa ne, pa zapitala me, prosto imali smo lep razgovor, ništa nije to, bio sam na N1. Uh-huh. Pa bilo je to pitanje kako sada vi, je li moguće da ste spremni da sa nekim ne razgovarate o političkim stvarima samo zato što vas je uvredio? Ja sam rekao da. Ja sam čovjek od krvi, mese od emocija. Mm-hmm. Kad budem postao onaj Johnny Pet, kako zove onaj kompjuter što čita mm-hmm. knjigu za 5 sekundi i radi sve bez emocija i kompjuter ili mašina, onda to neće imati nikakve veze. Do tada mislim da je to izuzetno važno. I onaj ko se ne ponaša ljudski i kom emocije nebitne i koga uvreda ne pogađa, pa taj nije čovjek. A mislim da smo mi valjda trebali budemo pre svega ljudi, pa onda sve dalje i vi novinari, ovi ljudi ovdje iza kamera, snimatelji, kamermani, tonci i tako dalje, pre svega ljudi. Ako to zamenimo, onda ne znam čemu život, koja je svrha života. Tako da, ali legitimno je da vas neko vređa, a sa druge strane, kada vi na neki način date svoj komentar o čitavoj toj situaciji, to već nije u redu. Pa da, zato što ja ne znam kako su ljudi pošli, od koje pretpostavke, kako su zaključili da li svi treba da budemo mazohisti ili su pomislili da sam ja mazohist. Mm. Ja zaista još kod sebe nisam prepoznao te mazohističke crte. Kada ih budem prepoznao, moram da priznam, onda ću se shodno tome i ponašati. Mm-hmm. Ja za sada još uvijek ne uživam u tome, a ko zna, život je čudan. Ne znate nikad kako možete... Može se nešto i kod vas promeniti. Tako je, ali ja se nadam, poznavajući sebe i siguran sam da neće, ne uživam u tome da me neko vređa, omalovažava i da se ponaša na taj način, jer ja to drugima ne radim. Oni kažu da je to satira, vi ne razumete satiru. A, dobro, ja to ne razumem satiru, kao što isto tako ne razumem kafansko i uličarsko ponašanje. Mm. Znate, ja ne prihvatam i da se u javnom životu ponašamo kao u kafani ili na ulici. I nikada se neću tako ponašati. Ali mora znati jednu stvar, svi imamo naše ljudsko dostojanstvo. Mm. I kad sedite u kafani, kad vam neko priđe i uvredi vas, vi možete prvi put kažete da molim vas da se sklonite, ali ako on taj nastavlja s vređenjem, tada se primenjuju kafanske mere. Mm-hmm. Zato što tu štitite sebe, svoje dostojanstvo ljudsko, iste situacije na ulici. Pa kad na ulici neko priđe, pokuša da vas napadne verbalno, nije bitno kako, pa normalno ćete se braniti. E sad, problem je što svi ti ljudi, da, oni su manji ukus, manji su od makovog zrna i u kafani i na ulici, mm-hmm. naročito prema što su bili na tim funkcijama. Mm-hmm. I sad su valjda dobili to neko, ne znam šta su dobili, tu neku hrabrost veliku, i ja sam samo rekao da je to nije lepo tako se ponašati. A znate šta, kafana i ulica, pa svi smo bili i u kafani i u ulici, Bože moj. Srećemo se u kafani i u ulici, tu nije ništa sporno. Nemojmo da se ponašamo kad smo na odgovornim mestima tako kako se ponašamo. To nije dobro, nije dobro širiti mržnju, nije dobro jer nas ljudi gledaju. Uh-huh. Mi smo ljudima neko na koga se možda neko i ugleda. Neko kome daju poverenje da u njegovo ime radi neke stvari. Zamislite ukoliko se mi tako ponašamo. Ja sam baš bio i dao primjer negde, ne mogu se setim. Pa zamislite ova atmosfera koja se stvara između političkih neistomišljenika. I bukvalno tako da će se sutra u zgradi kad se nađu dvoje komšija koji imaju različite ta politička opredeljenja ili su članovi, možda čak i članovi različitih stranaka. Pa šta treba da se pobiju prvo u zgradi pa da onda uđu u lift? Samo zato što se njihovi predstavnici tamo vređaju, ponašaju najgore moguće. I druga stvar, ja stvarno ne mogu da verujem da mi za ovih 30 godina, pričam sad o novijoj istoriji, momenta raspada te nesrećne zemlje 90. godine, Jugoslavije, da mi stvarno nismo naučili
da moraju da postoje stvari unutrašnje oko kojih moramo da imamo konsenzus, nacionalni konsenzus, oko moramo da se dogovorimo, da postoje stvari gde ne možemo prelazimo granicu, nestaćemo kao narod, ja ne znam da su ljudi svesni, to nema nas. Mi se poubijasmo među sobom u svakom pogledu i ništa naučili nismo. I mi smo sad spremniji da razvijamo dobre međususedske odnose s Hrvatima, sa Bosancima, sa Makedoncima, sa Mađarima, što je dobro. Hajmo se poubijamo među sobom, pa ovi koji prežive, oni će da razvijaju dobro. Ja ne mogu to da razumem. I stvarno sam iskren i duboki protivnik toga. I evo i sad kažem ovde javno, kod vas, po stoti put, nikada neću učestvovati u tome. I ako me to bude eliminisalo sa naše političke scene, ako ljudi imaju potrebu za tom vrstom ponašanja među nama, jer mi smo svi ipak od iste majke i oca, da tako kažemo, evo smo jednog naroda. Ako mi tako među sobom treba da se ponašamo samo zato što imamo različito političko mišljenje ili zato što smatramo da treba nešto na ovaj ili onaj način, ja mislim da nama nema spasa. Mi nestajemo, za 50 godina nas neće biti, a i ovako nestajemo što se tiče ovog nataliteta, takav nam je kakav jeste. Ali opet je to odluka naroda. Imamo i te izbore i to ponašanje i pitaju me za medije. Pa kao nema vas u medijima, pa ja protestujem. Pa ne protestujem, što da protestujem? Gde da protestujem? Narod je dao poverenje nekome koji je odlučio da napravi medijsku atmosferu kakva jeste. Šta sad ja da radim? Da idem da, ko ono luda nasta, trčim po Beogradu i da lupam u šerpu. Ne vidim uopšte svrhu toga. Ako ljudima odgovara da gledaju stalno isto i da nemaju alternativu i da im neko stalno, kogod ima drugačije mišljenje, ga predstavlja kao klopova, kriminalca, neprijatelja itd. Pa nikakav problem. Evo, dobit ćete to. Ja neću tako se ponašam. I verujte mi da često puta ne znam, pa da, uplašio sam se. Evo, ako vi to smatrate da se uplaši, uplaši se. Ja, onaj ko me poznaju, znaju koliko sam plašiv i koliko se plašim. I kod mene zna se šta može i šta ne može. Ali da je neko ljut, zato što ja ne prihvatam da budem vređen, na isti način ne reagujem, ali samo kažem to tako ne može i tu ne postoji saradnja, to ne razumijem. Da s druge strane ljudi imaju potrebu, da li su ovi reality šovi učinili da je taj nadražaj se podigao i da imamo svakodnevnu potrebu za stalnim nadražajem najnižih poriva naših. Znači, nama se nadražuju najniži porivi. Ja ne znam, ali opet mi moramo da budemo svesni da narod većinski donosi neke odluke. Ovo je sad te velike nacionalne teme, spominju se referendumi, mora se donesu odluke. Pa će narod tako da donese većinski odluku kroz raznorazne izbore kakvu želi atmosferu u društvu. Shodno tome, tako će nam i biti. Ja sam i suviše, ja kao pojedinac ne mogu da utičem na taj način na narod, a mogu svojim ponašanjem dok se nalazim na odgovornom mestu da pokažem šta je ono u što ja verujem i da od toga ni po koju cenu ne odustanem. Ne postoji ta funkcija na svetu zbog koje sam spreman da odustanem od svog životnog načela. Da, gospodine Šapiću, malo je kontradiktorno. Ovamo u medijima ste i batinaš i tako dalje, a sada pozivate da se strasti smire, ali dobro. Dobro, pitajte te medije koje to tako objavljaju. Imamo neko telefonsko vezi da vidimo da li ste bili strpljivi. Dobro jutro, poštovanje. Dobar dan. Dobar dan. Ja gledala sa Ceraka. Izvolite. Juče sam prošetao Terazijama i stao sam na Terazijskom platovu pokušavajući da uživam u panorami Beograda sa leve i desne strane Save i delom Dunava. Nažalost, ova skalamerija koja je sagrađena pored reke Save me zaklonila 80% tog vidika i želim da čujem mišljenje gradonačelnika o tome i da malo šire o Beogradu. Misli gospodina Beograd na vodi? Da. Dobro, hvala vam što ste se javili. Da, da. Gospodin vas već nazvao gradonačelnikom, ali mišljenje je važno. Da, pa ja sam i to više puta ponovio. Što se tiče Beograda na vodi, on je tu gde jeste sad. I tu da se ide unazad više realno ne može. U kojoj meri će se on praviti, ja ne znam. U kojoj meri taj projekat uopšte je napravljen, i to ne znam, jer nam je to poprilično nejasno. Da sam se ja pitao, meni ta arhitektura u tom delu grada, mislim da nije prikladna. I ta vrsta arhitekture, moderne arhitekture, mi više odgovara na Novom Beogradu, recimo. Ali opet ću da podsjetim i vašeg gledalaca i sve naše sugrađane. Pre 4 godine Beograd je većinski dao poverenje Srpskoj naprednoj stranci, ili 5 kad je bilo. I oni su se odlučili za taj projekat. Dobili su mandat naroda i njihovo je pravo da to tako urade.
Način na koji je to urađeno, koliko ja znam, zakon nije prekršen, čak to nije do gradske vlasti, nego republičke, napravljena taj lex specialis, pa je to zemljište dato stranom investitoru 60-30. Da li bih i to tako uradio, ne bih ni to tako uradio. Pokušao bih da vidim da li može da se proda, to sam već i ovdje govorio. Pa ukoliko se iz par puta ne bi prodalo to zemljište, onda bi možda ulazio u taj neku vrstu dogovora. Možda bih ja samo bio glup i izgubio vreme, možda se ona nikad ne bi prodalo, pa bi morali da uđemo u vrstu dogovora. Kažem, što se tiče samog projekta, to su kao i mnoge druge stvari koje, kad date mandat nekim ljudima, oni tad u vaše ime odlučuju kako će da razviju Beograd, šta je za njih lepo, šta je ružno, šta je svrsishodno, šta nije. Taj projekat mora da se završi, u kojoj meri ja ne znam gde, šta on sadrži sve, jer smo u ovih par godina vidjeli različite verzije tog projekta. Nemam uvid u to, nemam uvid ni kalkulacije, nemam uvid ni u šta. I eto, ako bi pitao za moje mišljenje, ja bih recimo takvu vrstu infrastrukture prebacio na Novi Beograd, a tamo za pohvalu je što sam ne deo raščistio, ali mislim da je to moglo da se malo prilagodi infrastrukturi centra grada, da to bude malo manje zgrada, svega toga i tako dalje, ali opet bi tu sigurno uključio ljude koji se bave arhitekturom, stručnjake, ljude koji imaju iskustvo iz toga, koji bi to prilagodili našem gradu. I evo, to je sad još jedan deo iz našeg koncepta razvoja Beograda. Beograd mora da se razvija shodno sebi, shodno svojim karakteristikama i specifičnostima. Ne možete da odete na vikend u Prag ili Madrid ili Barcelonu i da se oduševite u Dubaju. Otišli ste 3 dana u Dubaju, onda ste se oduševilo nešto i došli ste ovdje i kažete, sad ćemo mi to. Ne možete, to je neozbiljno. Znači, mi imamo naše specifičnosti, svaki deo grada ima svoje specifičnosti. Postoje neke stvari koje su dobre ili loše. Šta da radimo? Tako nam. Na Novom Beogradu, zbog svog prostora, možete sebi da priuštite neke stvari, u centru grada ne možete. Ne znam, na Vračaru je jedno, Rakovice, drugo, Pavlo, treće. Kako vam nije palo na pamet da imate jednu onako lepu fontanu na Novom Beogradu kao što postoji na Slaviji? Mi ni ne možemo tu fontanu da napravimo, ali to je isto stvar izbora. Eto, recimo, ta fontana, taj kružni tok, kako da vam kažem... Ja biste vi to tako uradili? Ja, na primjer, ne bih. Ja podržam sređivanje Slavije. Ono jeste jedan od žila kucavica saobraćajnih grada Beograda. I dobro je što je ona sređena. Na primjer, ono što bih ja promenio, ja bih ili stavio podzemne prolaze ili bih stavio one iznad da može da se... Pasarele pešačke, ili bi napravio neki koncept. Jer prvo pomeriti pešački prelaz 100 metara niže, pa građani da su hteli da pređu 100 metara niže, oni bi išli 100 metara niže, oni žele tu da pređu ulicu. A vi tu sad više ne možete pređiti ulicu. Znači, a drugo, prelazak svake ulice ometa tu sabre. I dobro je što je ono prošireno. Sigurno da je infrastrukturno bolje. Ne dopada mi se fontana, imam pravo da mi se ne dopada, zato što mislim da fontana u kružnom toku gdje idu kola nema baš veliku svrhu. Ali to je bio deo projekta i prošle ove vlasti sa tom fontanom, sa malo drugačijom sad, ne znam. To što svira, to mi se tek ne dopada i mislim da ne može ni da se čuje. Ja bih recimo stavio fontanu pre u nekom delu gdje možete da priđete, pa te fontane onako koliko ja znam, imao sam priliku putem služe, pa zamišljate želju, pa ubacite novčić, pa nešto, malo pipnete onu vodu, pa šta znam. Ali njihovo pravo da naprave fontanu od 2, 3, 5, 7, koliko god, koliko nije zloupotrebljen zakon, to je taj mandat kojem sam govorio, koji su vam građani dali. I oni kažu, lepo je i tačka. Ono što meni smeta, to moram da priznam, što stalno imamo neke objašnjenje kao i za tu rasvetu javnu, novogodišnju. Ja ne bih toliko novca dao za rasvetu, ali ne znači da sam u pravu. I mislim, kako da vam kažem, mogu da se ne složim sa odlukom da se ceo grad okiti na taj način. Ali ne mogu da zameram. Ono što meni smeta, što uvijek dajemo neke objašnjenja, te bugarski turisti, te sad zbog toga su nam došli, te sad turiste došli. Zamislite turistu koji na Google ukucava novogodišnja rasveta i onda izleti Beograd i on kaže tamo ću da idem na vikend. Da vidim sjelicu. Nemojte, malo neozbiljno. Ja da sam gradonačelnik bih rekao da, lepši je Beograd po meni tako i zato sam stavio rasvetu. Pa šta, to je dovoljno. I nema ko da mu zameri jednu reč. Evo, sve što, na Novom Beogradu, sve što smo radili, pa pitali su me baš za to rušenje. Jedan novinar me pitao, pa niste, kaže, opredelili novac za rušenje. Pa kaže, neću ni da opredelim. Zato što nam je toliko mali budžet. Da od te crkavice mi ćemo da se odlučimo pre da nešto gradimo nego da rušimo. A za rušenje nek nam grad uplati, mi ćemo da rušimo. Pa kaže, vi tako? Rekao, ja tako. Dok sam ja na Novom Beogradu, to je moja politička odluka. Staneš iza toga i kraj priče. Tako i što se tiče grada. Reci čoveče lepo, mislim da je grad ovako lepši i mi ćemo da platimo to te novogodišnje i platit ćemo jelku i pa šta. Te jelka nije, te jeste, te skuplja, te jeftinija, te je...
Mi mislimo da je ta Jelka lepa i da zaslužuje Beograd ima takvu... Pa to je, ali nemamo, mislim, razumete šta hoću vam kažem? Naravno. Stalo su neke opravdanje. Da nismo ovo, nego smo ovo, zbog pa toga, turista. Znači da... Ma kakvi turisti? Pa kad čujem kako je turizam glavna privredna grana Beograda, pa ja to ne mogu da verujem da to neko može da izgovori. Ma, evo, verujte. Pa koliko Beograđana živi od turizma? Koliko Beograđana živi od turizma? Koje prihode grad Beograd, pričamo o gradskoj upravi, kakvu korist ima, imate vi zato što je neko došao da prespava u Holiday Innu? Evo, recite mi, šta imate od toga? I nemam ništa protiv turista. Beograd treba da bude otvoren za sve, verujte. Pa nema gostoprimljivijeg grada na svetu od Beograda. Nema. Znači, nema čoveka koji je ovde došao kome je bilo loše. Imamo i lepe i restorane, i klubove, i evo ima sad i hotela, i grade se, i super je što se grade. Ne može koncept razvoja Beograda da bude bugarski ili bilo koji drugi turista. Ljudi moji, mora razvijemo Beograd zbog Beograđana. Pa kad bude nama dobro, bit će dobro i turisti ta dva dana što dođe. Čemu je, kaže, zaradio Beograd 30 miliona eura za 15 dana. Pa ja na Novom Beogradu zarađujem svaki dan onda 50 miliona eura. Znate koliko se potroši u Delti i u Ušću? Pa to smo sve mi zaradili na Novom Beogradu. Pa to prvi put čujem. Kaže, u Beogradu se u posljednjih 15 dana 30 miliona eura je bio ukupan promet, ne znam čega. Tako kad bih ja rekao da sav novac koji na Novom Beogradu se potroši, smo to mi zaradili. Pa kako? Ja ne znam da se oni ljudi šale ili su stvarno ozbiljni. Volio bi da se šale. Pa dobro, pomenuli ste vređanje ljudske inteligencije na početku, pa eto, ja bih nekako to svrstala u to. Dobro jutro, poštovanje. Halo. Dobro jutro. Dobro jutro. Želim prvo da pohvalim vas, pošto ste divni, divna voditeljka, zaista. Znači, svaka vam čast. I želim da pohvalim gospodina Šapića kao vrhunskog sportistu i reći ću slobodno i jednog vrhunskog intelektualca. Reći ću mu nešto, ali neka ne shvati kao kritiku. Nisam njegov glasač ovog puta, ali imam jako dobru prijateljicu na Novom Beogradu i znam iz prve ruke šta radi, kako radi, koliko kvalitetno radi, svaka čast na tome i kapa dole. Nisam njegov glasač, zašto? Zato što sam se ovog puta opredelio za drugu opciju, glasaću za listu okupljenu oko Dragana Đilasa. Ali ono što želim da poručim gospodinu Šapiću, ja znam da je razuman i znam da će razumeti. Gospodine Šapiću, budite svesni da posle ovih izbora, a idemo svi zajedno, znači protiv vlasti koje nema gore u istoriji Srbije, znači u istoriji Srbije od Nemanjića na ovamo, gorih nije bilo, da ne upotrebim teške reči. Znači samo budite svesni da jedine tri grupacije koje posle izbora će imati mogućnost da odlučuju o sudbini Beograda i Beograđana, Beograda kao grada i boljeg života za Beograđane kao ljude koji žive u ovom gradu, to ste vi. To je lista okupljena oko Demokratske stranke i lista okupljena oko Dragana Đilasa. Ne trošite energiju na Raduloviće, Obradoviće, ove sve te sitne koji se bore ne bili dokazali da postoje. Oni se trude da dokažu samo da postoje i ništa više. Ne znam ja gde ste vi videli da sam ja ne utrošio energiju. Znači, jedine tri grupacije koje će određivati sudbinu Beograda i Beograđana posle izbora, to ste vi, to je grupacija oko Demokratske stranke i grupacija oko Dragana Đilasa. Prema poslednjim istraživanjima, a pratim redovno društvene mreže jer sam jako zainteresovan za sve ovo, pošto kažem, od Nemanjića gorih ljudi u ovom gradu bilo nije. Mada Beograd nije ni bio na vreme Nemanjića. Dobro, šta kaže istraživanja? Znači, istraživanja su takva da Srpska napredna stranka sa svim svojim koalicijalnim partnerima nema većinu u gradu Beogradu ako se ove tri liste koje sam pomenuo nađu na istoj strani. A ako izvučemo, kao što Đilas govori, i ne govorim ovo sad kao birač Đilasa, nego govorim kao čovjek koji želi da se u ovom gradu nešto promeni. Ako izvučemo još 5% ljudi na izbore, što nije nemoguće, oni mediokriteti, to su mediokriteti iz SPS-a, neće ni proći cenzus. Što znači da ova čuda iz Srpske napredne stranke ostaju na 40%, a svi drugi koji pređu cenzus, a ja ne verujem da će Radulović preći cenzus, znači onda ove tri grupacije o kojima pričamo ostaju na 60%, što bi po moje procjeni, ako se ne varam i ako me moja nada ne izneveri,
Po moje proceni, to je komotna većina da se ljudima poboljša život u ovom gradu, da se ovaj grad menja i da se oslobodimo zla koje je zavladalo Srbijom i da odavde krenemo da menjamo Srbiju. Dobro, hvala vam što ste se javili. Gdje biste prokomentarisali? Pa da, to ne treba baš da veruje svim istraživanjima na društvenim mrežama i onima koji se pojavljuju u medijima, zato što su ona često spinovana i koriste se da bi mogli da kreiraju određeno mišljenje u zavisnosti od plasmana koji imaju određenu kategoriju. Drugo, ja se ne bavim se ni Draganom Đilasom, ni Demokratskom strankom, kao što se ne bavim ni gospodinom Radulovićem. Nisam zaista, ja sa njim nisam učestvovao u polemici, ja sam samo morao da kažem da će biti tužan. Ništa drugo, nisam rekao jednu jedinu reč. Meni je drago što eto, Dragan Đilas je odlučio nakon 5 godina da se ponovo vrati, ali znate šta, ja iz ovoga nisam izlazio 8 godina, a on je napravio jedan mali time-out od 5 godina. I uz dužno poštovanje svakoga, ja moram da gledam svoj put koji sam gledao sve ovo vreme. I često me pitaju tog odnosa sa Draganom Đilasom. To je on fair, korektan odnos. Mi smo bili, ja sam bio njegov saradnik, ali za tih 5 godina dok se on bavio košarkom, moram da priznam da ja nisam, niti me zvao, niti me pitao, niti sam se ja uključivao oko toga da li treba se igra Euroliga ili Eurocup i problemi koje su oni imali sa reprezentacijom, ali nije on se uključivao u probleme koje sam imao na Novom Beogradu i sa Srpskom naprednom strankom i sa Radulovićem, svim tim stvarima koje su trajale tih 5 godina. Tako da je negde bilo potpuno logično da svako od nas ima svoj put. On je danas odlučio da se ipak pozabavi tim problemima nakon 5 godina. Ja iz tih problema nikad nisam izlazio i želim njemu i svim drugima svu sreću na ovim izborima, pa ćemo nakon izbora da vidimo kako je stanje i šta će biti, ali trudim se da ne koristim teške reči i ljudi jesu podignuta atmosfera, kao što sam rekao, nadražaj je veći i spremni su na upravo to, ali mislim da nam treba hladna glava, a velike odluke mogu da se donose i hladne glave bez velikih reči, pošto su ovde svi puni velikih reči, a malih dela. Ovde svi su jako glasni, ali su manje efikasni. Evo sad sam počeo i pesnički da se izražavam, tako da satira. Ja se trudim da budem što manje glasan, ali da budem daleko efikasniji, jer vi da ili ne možete da kažete i ovim tonom. Ne morate da histerišete pre toga. Gospodine Šapiću, svi pričaju o nekom ravnomernom razvijanju Beograda. Da li je to realno? Pa tome treba da se teži, ali sigurno je da ne postoji ni jedna zemlja na svetu, pa ni jedan grad na svetu gde je potpuno ravnomerno razvijen svaki deo grada. Mislim da pre svega kvalitetnim razvojem saobraćaja time u stvari uspevate koliko toliko ravnomerno da razvijete grad. Ja sam živeo baš, na primjer, kad sam bio u Moskvi 3 godine, tamo se, zahvaljujući tom metrovu koji je, ok, Moskva je daleko veća od Beograda i taj metro postoji već puno, puno decenija, ali tamo se, recimo, kvalitet lokacije na kojoj živite meri udaljenosti od metro stanice. Znači, nema veze sa da li zapadni deo, istočni deo i tako dalje. Zato što ukoliko ste blizu, na primjer, metro stanice, to znači da ste u roku od pola sata u bilo kom delu grada. Tako je i kod nas. Sad, ne želim to da uporedim s metrom, jer Beograd treba da uđe u tu izgradnju metro, ali mislim da paralelno sa tim ima mnogo drugih saobraćajnih stvari koje mogu da se reše ovde i saobraćajnih rešenja koje su jako loša, koje su urađene u proteklih 10 godina, jer ne mogu da shvatim i ne može bude opravdanje za dugoročno saobraćajno rješenje koje treba da se koristi sljedećih 200 ili 300 godina, ne znam, 100 u najmanju ruku, da bude objašnjenje nema novca. Ako nema novca, onda se to ne radi. Ne može da se uradi ofrlje jer to posle toga ima konsekvence jako loše po kvalitet življenja u Beogradu. Tako da kvalitetnim razvojem saobraćajne infrastrukture i time se stvaraju uslovi za što ravnomeniji razvoj Beograda, a normalno da nikada neće biti kvalitet života. Tako je u centru grada. Isti kao u nekoj prigradskom mestu, mada danas svet ide u tom pravcu da i mućni i bogati ljudi sad beže iz centra grada, zato što centar grada je počeo da jede svojom brzinom i tako dalje. Tako da treba se težiti ka što ravnomernijima, a da li realno nije. Da, koji ste broj na listi? Broj 5. Hvala vam, gospodine Šapiću, na izdvojenom vremenu. Ja se nadam da ćemo se vidjeti bar još jednom do beogradskih izbora. Obećavate? Obećavam. Javno obećanje, da. Poštovani gledalci, mi smo stigli do samog kraja naše današnje emisije. Ja vas pozivam da i sutra u 10 časova budete uz program naše Balkan televizije. Želim vam da prijatno provedete ostatak današnjeg dana. Doviđenja.